Ali opet ti kaj, zadi su baraši, ako ćeš ovako. Ne znam ja to što. Pa da, jer igrajni četvoro baraža ulaze, ulaze. Tu je Teleoptik, ovi iz Novog Sada, ovi iz Voženja, ova Sloga, i Zaječara, kako se zove. Timo, Timo. A šta to ima on sa njima veze? A šta li ima sa njima veze? Pa lepo, njih četvoro igre za popunu prve lige. I dvoje, ako je ovi iz Novog Sada ne uđu, ispade jedinstvo. Ide, ide lopta, ide! Ima je ovi para, kupi čakve, primo. Kako je primo? Bravo, čike dio ga objekova. Evo, ja sad. Nisam, a čuva su ovo. Igra! Čekaj, čuva su krenje rade. Pa sve naj-naj. Naj-naj, mislim. Nema se bolje, bolje kao. Hajde, nije to loša ekipa, ali to je ekipa, ali... Samo je mafija. Ej, gleži da čovjek može... Ajde, sada. Snimaj me, bre. To je mi, znam, smo stići, sam prošli malo. Snimaj. Ko? Žele, ruke se kuva, ne se kuva među kluži, pa... Da. Da sedi. Sedi, je. Da ko še nosi kući? Vratit ću. Znači ti samo svađati. Da. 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 Pa mi za vojno nismo ni znali. Pa i nikad bolja nije ni bila. Pa kada odemo na njivu sa Pjerom Kudicu, volao. Jest. Pa nećemo na rudu, pa. Pa leba, leba su puško. I leba luka. Čao, prenesem kvaču, dobro, lepo. Ja sve pojedem, čao, lepo. Ovo sad, sve pa ti sile pojedem. Ja ću vam pojesti, lepo. Sve pa pojesti, lepo. Pa, dobro. Lijepo, baško, to je to. Mile. Kilo četak, od jedan put. A i sad dobro. Ne, ovaj neč mi je napravio lep skok. Ne, samo je nije dopatio. Mladi on, izbjer. 19 godina on, naučit će. A taj traži... A, ne može mu niko ništa. Laboja, taj je jedan od četvrti. Ja ne znam. Devet. Ako misliš na to što upadlje sada, on se sad postavlja da bude glavni Belgrader. A nije, za 5 utak ne didam ovo, nije smo mrsili. Ovo je nama koji je dobro. Gdje je večera? A to sad ovo je... Nema večera, kako večera je? Kako slanina bila? A
Bila je u nedelju, baš svaki nedelju. A ja bio na Kablaru, kažemo večer. A bila je prošli put, ne može stavno večer. Ovo, kako ne može stavno. A vidiš da se dimi. Ja sam dao crvenu, ne znam da li još neko dao. Pa Pera je dao dve. Naručio roštilj. A neće niko ne da uđe. Od mene su tražili crvenu, ja sam dao. Dule, neko, ja ću sam, nemoj da se hvatate za džep. Ne znam ja. Pa izgleda da neće mi svako gdje da prime tu na večeru. Ja vjerujem da je Nikola dao. Zato nisam tražio. Ja znam da Nikola uvek daje. Ne da. Ne da. Neće više, nekaj ne dao, sad više ne. Da do caro su. Kum zove telefonom, kaže da će biti neka večerinka, nešto kuma da čuma i na mene. Jovanovića. Pa ko je golman? Nije golman, nije golman. Jel da? Sobe ruke do gula. Da, ako i treba, to je golman. Njegove petera. Te nisam ništa nije to samo. Nisam? Brže, doktore, brže! Brže, brže, mi ste ovdje ispusti gušli. Odi da, dva gola. Rodi njegov. A Duem, ej, Niđo. Duem kaže, ej, ajde ovaj ovaj dan da se čujemo pa idemo na jedan ručak. Važi, kaže Duja. Ko kaže? Pa do oca. Do, doktor. Doktor. Na ručak može. Pa jebam, aj bek to je. Tu ćemo vam treba došli u mojku. Ovo je menje neko. Pa ne, on tamo znao. Ja vidim tamo stoji Veja pred kapi, ne pitam gdje što je vas. Už ne bi niko. A Milice, mamo, jebem dva kutu. To je dalje i gante, jel? Šta je Milice, ume? Bilo uvek, četiri pola. Išli ja i Buki, nekada da pustim da gledam u trku. A možda je svoj vlasti tamo? Kada? U nebe. A zašto? Pa kao, doći ovdje iz reke, u reke. To mačko jako trebali bi ono. Jedim i drugim. Znaš koliko je bilo od njih? A ovo je kada je pobjedio, da je bilo treba. 3-3 je bilo, ovo je zaradi u zadnjem 90. Pa doveli mi vidjeti, mi je bi... Vanski Aranč se spasao. Da, da. A zavi sad u sad, zavi se sad kako je vrata Aranč. Da, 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 Kutra svi igraju. Kutra. Ja bi ga ovaj igra zvezda, zvezda igra košarku četiri. Vada i Vojka kako je bez. Da, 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 da. Kako došli, bilo sam u njegovu izmjeru. To za kupe jedno kad ih pade jedno. Ovo je veliko ovdje. Hvala, ovo je što god da čovjek. Ovi treći od kraja, mi od druga. I tako i ostaje. Ovo je Mario Marović, rekao da će biti publike, da ima publika da uđe. To je kurac. Evo na stranu! O, Bog! Lepo dodavanje, eh? Tako stavljaju. Ajmo, sitnio bo.
Bože, Bože. O, tu Ferša tu je. Bari, a tu on Ferša tu je. Jer što tu će pravo, on je Ferša. Dobro, ali boj glomaka je vidjet. Da, ja sam bilo ovakav. Nema na, nije biti neko je opcij. A barem da si tutneš u golbok. Nije uspjelo. Iđi neko. Pa nije udario. Spornim. Evo ti je. Da, se vuču. Daj. Bravo, izbra. Idi Savke. Vide ovo. Pa malo lopta. Ušla pomoć. Ja, idi Ugo! Ti sljedeću utakmicu pravo da igra. Trenira Strugoš. Nije, neće imati pravo sad da igra sljedeću utakmicu. Neće igrati sigurno. Sigurno neće igrati sljedeću. Imamo jednu vezu. Imamo. Ovo puca Bog te malo. Eno, Babić! Dobro, a moram da se kožne kopačke da pucam. Ajde! Daj! Ajde! Ajde! Ej, Luka, desno! Luka! U gol! Ma gdje si krenuo, bolo? Ma gdje si krenuo? Ma gdje znaš gdje ćeš, bolo? Ništa neću Bog te bolo, će nam neko zvesti. Ova će vas napustiti. Ej, sad će ga odmah kupiti ovdje. Ej, sad će ga kupiti, ej. On kupuje mi. Gdje gube? Dio, koga gube? A jedinstvo? Dele bodove. S kim? Jedinstvo, kada je 0-0, ali kada dele bodove. A ne pomažu im niko, ne gaće mi ovako. I da pobjede ne mogu da vidi gore. A i da izgube, ostaje na isto. A ovaj ispod njih, da pobjedi, ne može da... Skoči! Skočio! Aj, ja vidiš da skočio. Ja da skočio, sam da prste. Aj, ja bevo. Da prste da skoči. Večko ne znam. Ja nije ovog krivka ne znam. Nema smisla.
Samo koji je to prodao? To je, da mi svi da tako šta da prodao. Samo ide. Ja bih ga sad doma istero sa terena. Ide ovdje, ovaj dalje digamo. Kapitel za dogada. Nemo ovaj bi Nikolino generaciju. A igraju prvi terade. Go! Eno miske! Vladje miske! To! Bravo, gormare! Bravo, Gošo! E, sad kad odeš u novi klub, bit ćeš najbolji. Ako budeš imam dobro trenera. Koga je ovdje trenirao? Nema, nije bilo sad. Jedno vrijeme smo imali svi po trenere za golmane, a sad niko nema. Ovdje je bio ovaj debeli, poslije otišao u novu pražu, u staru pražu. Sada smo očili, sad čujem da ćemo da negdje u Kini, u Japani, stvari, gdje. Sve bili dobri ti golmani. Ništa ne valja. Ime Luka! Ne sam, ne! Ne sam! Dobro Luka! Sad se otvori. Odiješ ove. Driblaj, umeš li to? E, umeš li Čiro? Nemoj da ga pokušaš, ne. Nemoj ga udariti. Pa znam da će ga udariti. Sudija, daj mu karton roba. A, ja vemo. Ajde, uzmemo zelo te linije. A jedi, bolje, sudija, sve daš kartone i idu. Pa da ne može da igra sljedeću utakmicu. Daj kartone. Jebem sudiju. Ej, a sad kad prodate, ne može to ono da igra u klubu. Ne može da. A uzet će ti dobro ovo ako nema karton. Nemoj da me odeš, rekao i ova da te dovedem. Preko. Četica mi je da mi hodim. Pregovor. Šta ćemo se s vrberašom ići? A i njega ćemo. Pregovor ide. Na koji kraj idete? Da idem ja sa vama na bitiku. Piću na ovaj dotle. Neka pregovor. Od leđa! Igra, igra. Gdje se ide u moju banu? Evo, ajmo! Ajde mi to, gledaj! E, imaj kafanu. Kad je otvorio? Ne tako jako, vidi ga sad, od on, od on. Ode on, vidi ga. Daj kapitenu. Bali, bali. Kako to ne daš kapitenu, Boga mu je veo. Evo ga, ispisnik, ispisnik, ništa ja bi ispisnik. Evo druga. A, vidi kako lepo poru daš. Da, pravo. Brže, brže, ide svaki put u osto. Nemoj gol, nemoj u gol. On je volej. Vidi ga. Vidi ga. Jaj, misli. Bićo moj. E, vidi, nije mi izišla. Eto, niđe tvoje generacije. Ne vredi nije ovo. Znaš, ovaj, ko ti igraje lepo. Ja, da je na maje se radio na kalici. Ovo je negada. Znaš, se ovo. Oj, ovo tu kad su zidali u halu. Jel ova hala pri kraju? Počinje se jurnjava za još. Još ima dosta posao, se privodi kraj. Pa nešto, što radi. Ko ovi što su pravili stadion? No, bano. 20 godina. 20 godina. Kako 20? Ajde. Dobro to, ali kad su počeli da rade... Ne, ne, sebe. Više, kak je gotovo. Evo, 10 godina se radi. Treba sad... Jepa, jebo to! Jebo, čitao. Danas imao 10 godina, ide sam. Ja znam, ja sam odlazio kad je počeo se radi. Još, još. Ja sam išao, bio sam i na utakmici. I ti si bio. Nije on završen. Pa ne znam šta će ona velika gore, gdje će oni da prave kafanu ko Belegišani. Nema pojma. Pa nista ja ne. Tako je ovo.
sad će biti treći ili četvrti tjedan da se raspisuje to što. E sad kad dobijete halu, bit ćete pravi odbojkaši i košarkaši. Roditelji nemaju pare da plaćaju i djeca ne igra jebi ga. Mirno, mirno. Ovaj. Pašu, ti su još dobija i novce. Sad, pazi. Ili taj. Evo rastra, ne? Možda ne možda će rad tjedno kad imaju tako dobro. I oni ispadaju. Ja ne padim, izgubim. Neće otići pove inače, radim. Sada je ovdje, štunava. Ko šakaže, nije ti pali. Da, evo, moj unuk je kapitan i on izgleda ovo će ne ide. Pa morat će da ispadne iz Lige, ne vreti. Znači se već dvije godine izgleda. Jel'a? Pa ne, drugar. Sad su je bili stavili. Glasni pali! Pazi ova, pazi ova. Metalac, ovi oni su, da ne Metalac imao 3 od 4. Bliže, bliže Jovan. Da, igrali su posljednje kolo, bre, je dobio Dino, iz Vukvica u posljednjem kolo. Da, da. A da, ma znao se. A znači, oni, znači, otišta igrača. Da, nema dobro utakmica. Oni se trebali da dobijem protiv Tavuška. Tu se u ovoj kalinu. Daj, gura je! Ej, je... Daj mi sad! Ajde pištolj! Na mišta! Daj ti jedan, jebe! Daj u metu! Evo ga tretar! Pa u lak! Ja luka! Ne, on je došao da luka. Kada se dođu vodu, se cijeći ponavlja. Tri ulica se ponavlja. A biti je prijatelj, ovo! Pojio! A tu je tako! Jovole, no ga neće tanire! Samo ovaj... Krenuo tanjire. A okrenuo tanjire, metri je obrgo. Jel ti spremaš našu ekipu? Jel se sjećaš kad smo išli u Irik? Da. Kad je Rusar bio predsjednik kluba. Deseti igrača. Koliko to godine moje prilike? Koliko godine? 25 godina. Sigurno. I 30. Da. Pa ja kažem ovom konju, glupao. Rekao, ti nemaš pojma, ti si konjina. Mi smo otišli sa 9 igrača, Kika je išao po Đuru i Slakamena da dođe da igra centar. I Nurta igra centar. Ovi ljudi se sklanja i bote. A Nurta padne na gol liniji, nema da da gol. On se sjeća ovo kad smo igrali u onom Baračka. Rekao, to te koštalo posle 5000. A, Burazeru, hoćeš ti da se kuraš sa Opazom i sa Jedinstvom. Da niko ne bude kriv, ti da budeš kriv. E, pa tako. Kaška, ste bio na toj utakmici, kuma, u Irigu? Bio na toj utakmici? Da. Kad smo stili notu da da bol, kad je on zamano desnom pa udari u svoju levu nogu. E, ven ti sunce. Slabiješ me. Znaš koga sam prezvao? Ovaj, Mito, ono, Jovčić. Zna, Mito, Jovčić. Da. Brate moj, otkaš ti se. Ajde brže! Danas sam zvao Brdara, ne javlja se. Igra taj Irik u Švedskoj. Ko je otvorio? Igra. Da, da. Čekaj, njegov sin je jedan isto dobro sin. Ibija. Sudija. Evo ga! Pad! Nemoj nuke! Ovo vidi ga dobro. Sad pištolj! A mi še mi dalo metu, pištolj! Pogledaj, imaš i na desnoj strani jednog pištolja. Gledaj sad ovo. Gađaj ruku! A, dobro je. Mali! Sad će ovaj levo, vidi ga. Gol! Olivia gol! Mali! Pištolj, bro! Vidi ga, vratio pištolj, da je tvoj čovjek dobro. Parker.
Ko se sunca gore? Grijat bolje da ga nije. Pada dole. Evo sad tražimo, dojda, dojda. I što ne daj više nikom loptu, samu goj, daj go. Ko, kako? Dosta si namješao do sada im. Dosta si namješao. Ovaj današnji dobar igrač, a? Je li Judin? Ovo je dobar igrač, ovo je. Da, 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 bio pa ta igra svuda, pre. On je naš igrač bio i u Sent. Nema prava, nema snaga. To je bio povređen, zadnja loža, počeo je prošlo meni. Dva meseca nije igrao, zna da igrao. Zna da igrao, zna da igrao. Pa vidi ovo mi pitanje. Neću biti u Instagram. Ovo onaj. Piću kao se radi. Radi. Radi, igra u centru. Sedo, Džo! Ajde, daj mu! Offside. Pa je offside. Pa je offside. Ne znam ništa, zaista. A da je uz ovaj bio offside. Igramo care, mi u centru. Evo, Becker. U centru. I on opiče Rusmira, ovo malo, već. Sjetim ga. Idemo ligamente. Gdje ti je bater, Kiđi? Ne, to je radim. Daj se, može. Dođa gospodinu, gospodinu. Kako se drugo ovo je? Ko bate, jel? Pa on kaže, ima kad sad više, pa pravi raspore. To ne zna, vjedelja ono mi. Još on puto je stavljeno, ne zna. Čegor, šta, ima koja? Ne, povredio Rusmira. Neko je da će doći. Evo druga! Ode u Partizan, u kućku mati Dima. Priđi mu neko! Dobra! Ajde! Pišta li ga ne! Pa kući u opsadu! Vidi ga neka! Vidi ovo! Evo ga! Ne damo ga. Oko 5-6 puta. Ovo je 5-6. Viš da je protiv Anita kao Bex. Ne damo ga da odgleda. Ovo se neće prodati. Dobro je, vi ga vidi da se otpira. Ovo se neće prodati. Ovo je kad tu se prodaj, doneće lepe pare. Da, je su bili. Ništa. Kaže majmune od njega. Pošto se. Može, može. Evo, evo. Napad igra. Da je. Baba. Jono ne. Se se se. Sve se. 6.80 dinara. Bilje. Da. E, pišto je red je za grada. Da, red bi bio. Da. Luka je dao jedan za tijera. Luka, navesti pištolju da da gore. 100 evra ili nešto više. Ovako, kad ideš turistički. Da. A ja pošto tamo... E, pa dobro ti... Mene je pošto 6.000 i ostalo. Evo je, dobro. 17 kilo je bio. Ajde, nosi! Pa tu. Čudi me ti to. 140. To su planinski, trebalo da bude nešto stupnije. Šta je to? Jaka objekat. Neće visu biti tu. Ali ima je Crka Liga, to je Brajija. Ima četiri suma, ima Dombor i Vršac. Koji mogu je da napravite? Da. Ovo drugo. Ovo drugo je Srebranija. Dugodišnje, možda bude više od 25 kila. Da se ubiti. Ti ste našli 17 kila. Da bude bez ubiti. Ono tamo prvo se u sebi svi u kriju. A Šajkaš ako pobedi, Šajkaš... Golubice, da, igra s Golubice. Jadran, borac i Šajkaš. Pa on zna, Jadran zna.
Ovo ako digne istuče, ne reći, na rumenke izgubiti. Ljubović, iskače, zaži mi Ja Jugović. Jugović. Šajkaš već pa godine slao. Četiri pet igrača iz Bečeja. Tako napravi ekipu pa rođebu. Ne, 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 Jednom kad otvoriš ekipu, 25 igrača. Samo raspade se ekipa. Pa da drže na jajima i na očima. A Šid ulazi, ja? Šid ulazi. Taj radiš kad se poravi, je? Je. Po našu. Gdje ulazi? Kod nas ili? Ajde, vraća se u ovom pazu, u vojačku na ligu. Ajde, kod skroz! Evo je Luka! Bravo! Ja, pogledajte ovaj naš dvojicu ima i on dao. To je dobro, pa. Kome je? Nije dobro meta nas, to da vidi, ti treba da. A pobjegao mu ovo. Ne znam. Dobro, možda smo ležali na bregu, pili do radnog soka, nešto bi pojeli. Sad si se setio. Da. Pa dobro, sad idete na večer. Da, na njegovom placu šta je ispod njega zbaz, tako je reci bre. Radi ovo meni, ovo veliko. Što to je njegov kafon? Da. Šta Nikola sam, on je tamo. On legne, jebi ga, donesam hladan sok i donesam u kluvaj. Donesam pečenu ribu, jel? Da. A što? E, dobe, kome? Evo ga, sad će on. Ej, sad vezo kopečku, sad će da vidne tu. Vidi ga šta radi. Jer da ne znam vidio šta će, vidi ga. Uspeo je, ej. Vidi ga, pa ne, a ne možete ga prodati. Ajde, čih to je. Evo je Paulin. Gde si njega našao? Ovo je, ovo je ne može da te proda, iako treba da ga prodata, ima nešto hvala. Brzo se, brzo. Gasuj. Pa ja da, pošlađe se sa nogama. Evo je Lati. Bulmane, pa nemoj tako. Evo povratna! Šutiraj! Evo povratna! Levo! Treba si da čestiti, a ne ti daješ on kapitenu. Ajde, kako dobro. Volver, ajde. Ajde, pištordija. Na nišani dobro u metu. Ajde, u gol. To! Čop, odmah, odmah. Ajde, 17 kinjo, bolji si. Evo, ovo je gol. Eto, rekao da je gol. A, lupo, godio se. Uživo. Uma, umre. Pa, smanjili ih malo. E, za ladovine, ovi sad idu za ladovine. Imaju još 14 minuta. Ako produže 3 minuta. Laki, malo pred Džoa imaš, Laki. Džoa, povrlo. Šteta što je pištolj iskoristio svoje šanse. Da, evo da je pištolj dao. Gola! Bilo bi 6-7 komada. Da ne preteramo.
Ali bira se što pokopiš. 400%. Pa ne, a 100% pokopiš, ali to su... Umetnost promaši. Ovo je dobro kad je odbranjen igrač, ovako proigra protivnika, jel? Ruka sudija! Šta ti vidiš kad sudija ne vidi? Ti na tvoj vikere ne vidiš nešto. Do, odmah, evo vamo, daj sad. Evo ga vamo, desno! Idi lakši. Sad će da mu da. Brže! Eto ga! Nemoj to, klobom je! Pa šta, prekriša vamo, ne odburiš. Ne bi joj gol. Pa nećemo sad boriti, vama. Da ti ovo ne zimpa. Ne, tu pasno. Pa za Ladovine, oni sad su krenuli. Crveni za Ladovine. Čudi me da sudija nije dao na polu vremenu da se malo odmora. Vrati! Ne, tako jako! Pa po zemlji jebe ga! Da, da, ko može? Pa nemoj joj Bekovski jebe ti! Trener da vas lepo trener! To je dolazeno. Tako je, to je dolazeno. Ovo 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 je dolazeno. Možda ćemo sad na večeri čuti koji ste što tražimo odavde. Možda što tražimo napred, evo PlayStation. Napred, pa ne Ada. Ada, gdje je hladno? Ima ne znam, bravo, ne vedi je. Od 40 tiga. Ne vedi je. Ona kode, evi, ova čuferi. Ko ide u Fenix? Kume? Oću da gostele. Ide u Fenix? Ko? Ko ide u Fenix? Sednica? Ko je da? Sednica? Ne, ovo je. Ajde, nos, jedan i ovaj, evo dva, evo. Ajde, Babić! Kova do Mladina? Brže, Džo, taj, šta? Gde igraju? Vršcu. Išao bi ja ovde da igraju. I pas va vodi, jedan ovdje. Pa ne pomaže ni kožne gaće, ni njoj. Sve isto. Što? I postaje, ne, oni ne mogu da pređu ovoga ispred sebe, a ovi iza njih ne mogu da ih pređu. Tako da se oni ostaju na 14. mjestu. Dobro, ali ostaju u ligi. Sve isto sam on jedan. Pa kažu zbog baražda možda ga da i oni stavljaju. Tako, mlado su ulazi pred 100%. Nisam. Ugaran, plavi, ajde. Ugaran. Pa čekaj, ulaze dva ili jedan? Dva. A koga će dobiti? Koštaju se četiri ekipa. Jel! Koga će dobiti? Dobit ćete Leptika. Čekaj, to mladost, ova Novi Sad, je. Je, mladost, Novi Sad. A ovi će... Pa oni su jaki. To je kabelski. Uuu! Evo ga! Vidi ga. Ajde, Luka! Oće, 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 oće. Evo ga. Ja bi ti nije dao niko. Pa dobro. Bito je da on tukla na gol sad. Ovo je bio. Bito je da on sad tukla na gol, nije promašao. Ovo neće ni didu. Ali kažu da je da Požega ima najbolje. Požega će ima najbolje. Požega ima najbolje. Uvijek je da Požega i zajedno. Ja mislim da će mladost ipak pobediti tu, da će oni... Da to je kablo zaleđeno. To je društvo. To je društvo veselo i mladost mora. Kada ušao? Mladost, obavezno. Pa ona je za... Svaku godinu ide dalje. Kako je ti ova kuda? Nisu oni cijele sezone... Ide za tvoj. Evo i sudio. Ajde, ovo. Znači problem, problem je što je tamo dole ovo. Iza leđa sad! Ko vidi šta radi? Bravo! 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 Bravo
lepše. On je pištolje. Baš pištolje. A, dobro na cilju, pištolje. Da. Ja sam mislio i šata ide ona i ide ona. Ja sam mislio napolje. A ti da mene. E, ja dobro je što mi. Ja stativ. Najlepši gol. Te prati dozice. Evo. Ej, gol utakmice. Evo kako dao. Kao da je u 8. Rukove pa. Ali na koji su foru oni se ušli? Kako je ušlo Kraljevo? Kako je ušlo Jagodina? Ušli su na foru koji je... Pa na foru, pa znači i treba da ispati. Pa koji je ovi naši? Jebe ga, ko ode u Vojvodini? Čonoplja, ovi kurci, palci. Pa dobro, da. To je isto. Ova sezona je posebna. Čim ti napravio Ligo 20 kluba, znači... Tu nema kvaliteta. Slažem se s tom. Sad ti nemaš Srbijanaca, nemaš dole, jebe ga. Tako. Dobra, ti ne triraj! Ne znam, ali ne verujem da će da, da Štela i da, da uđe i Timok i Požeg. To ne verujem. To ne verujem. Eto, ti što je izgubilo. Da, da, da. Oni pitaš Dinamo, Vranje treba da ispadne u Krapa, da to interpreta pa prosto, tako i on. To je najbolji Vranje klub, ustari čovjek. Da, očekaj, to imali menadžer. Ali trener je odrešen ruke, ja sam nisi ti, nisi mi kapariš na nekog od ovih. Odmah, ja. Od njime, ja? Dok je briška. Dok još nisu uzeli cenu. Ispucaj! To neće. Hoće dode. O, dobro, ono, Sparta dobro. Je. Jel to možda nego ovo? Ti što je? Jel ne znamo? Nema ni novi pa. Nije. Nekad ga zovete ti što je? Otpuste ga vazno ti što je? Tako je, tako je. Tu je druga godina. Ti još u ovoj. Da, ide Larki, ide Larki. Evo na stranu! Pa nema na, na leđima, da vidi. Ko će je netoša? E, vratio je na leđima. Znači, verni navijači su došli da isprate Dunav. Niđo, kao juče da je bilo kad je onaj došao sa Klisa. Kad se tuki na Klisa. Znaš kad je pao na leda. Da mi se. A vidi ti 11 godina. Ja kažem, ovaj, on nije ni pije tamo pije, ali da je pije. Tu kaže, nije i naš. Niđo, ajmo tamo kod Jove, ono je ova sastavlja upravu, da mu se baci upravo. On daje ostao kod neke. Eto. Zove, zove na večeru. Laže, pinduka. Zove pinduka na večeru. Pinduka! Da ko ste pravite večeru? Ja se on muči i kovarća bolo. Da, da, da. Pinduka! Je to za gosta kvalite večer? Ne, ne, za koga, ne, za lepo mjesto. Pa on nam kaže, pod crvenom za tamo. Vičo!
Svaka vam čast, to ovo činjske prave. Ne pričamo. Pa gdje su? Ne, opta, jo! Ej, pa dobar je onaj. Pišto nije bio opta. To gledam, dal da neku dobar. Pišto je treba uzme loptu, ne da uzima. Nije, da. Daj mu i odmah! Pa što ne date ovaj desnom krilu, bre, samo ga postavljate. Dribla, ne daj nikomu pitanja. Da sam kupio, bravo. Da si kupio? Bravo, bravo. Kupilaša. Jesu teži od tebe? Onda pravi da bijete. O, tu se ne ide. E, pa ne produžao, vidi, nije produžio. Studija, pa nije produžio. Ja, slavi. A, pa da igrate zajedno u Vojvođanskoj ligi. To bi bila utakmica prva tika. Kako ga tu, našu banalcu.